Drži crni. Tu je mu otvoricu. To je. No, ne može. Ne bi. Ne mu se. Nema kuda da... To mu se zakačija ko čička. Mice, očisti to je kuke. Samo glavu. Da neko drvo, da kopam se s drvo unutra. Eto ti će tamo posle tebe, vidiš? To je oko kjerama kinje samo. Oko glavu gore. Drug što kreni će tamo, drug što kreni. Ne pa on se... Begaj ćete da kači. Neće. Kur će da kači. Kjer ga dofati, bez laske, pomeri se laske. Ne, kurac, drži ga još. Tu nema kuda da ne bega on. On bi pobega do sak da... Lopatu mi ispod kjera. Tam da se kopa. On još ga drži, još ga onodi. Mice, samo pati na noge kjera. Aj sad, povuči mu ti grudu, što se obavlja. Maki te očistimo neke razma, ja tako da ima vazduh te. Kur, nema kuda... Miki, levo onoj gore. Miki, onoj levo gore. Tu. Laske? To je kamen li je? Makni taj kamen. Za mene Bože, To. Ete ga ja zove. Nemoj ruku. Nemoj s ruku. Očisti to i popuštimo još jednog kerče, će ga izvadimo možda dva. neka ga daj ba. Ovo jebi ga ovaj. Kumbiš mi vunti. Neka, čekaj tu je, pušti. Ijete ga pa, Ijete ga be, Miki. Ovako, samo čisti oko njega. Samo čisti polako, kjera. Nos moči. Nemoj s ruku bre pizdati me. Ajde neko, gdje će de? Drž ga crni. Vuči za neki kur. Ne mogu da mi vučiš. One klešte. Jeste ga. Jeste ga me nami. Dofati, pazi, samo da te dofati, Miki. Pušti me ovo drugo kerče, pušti me drugo kerče. Beži. Pušti me ovo drugo, sad će ga izvuči možda. Za guzicu ga da kačija. Eto. Pak me udariš. Pomeri se što da bolje dofati. Drž ga crni. Ima žilka jedna, ne može da ga izvuči. Pazi, samo nemoj da mu susta tu je da te dofati. Za ruku. Pušti sad Kirušu. Pušti Kirušu sad. Beži, pušti. Pušti u bebe, pušti u što ti beži da ti izvadi. Beži. Ne ga vuči. Ja sidne. Ne sme, Miki ne sme da ga dofati, Miki. Ne sme ovo tvoje da ga dofati, pušti će. Beži. Miki, pomeri bre, pušti Silki, pušti. Ne može da pobega. Ne može, kuda će pobega? Samo se vrti. Pazi nogu. Ima žila tu, žila ima. Kamen. Miki, tu levu stranu Miki kopaj, levu stranu mi kopaj. Levu stranu. Lako, ne se teriš i ti sve. Dobro, ajde izvini, neće nikam više. Nanči ti jebem. Pušti! Makni ove Mikino, fati ga to Mikino. Fati to i Mikino za... Nekako malo ga daj. Dofati me svijeno. Daj vam. Beži Miki sad, pušti neka ga cepa, Ne. Miki, što ćeš Miki? Polako be, dobro. Praviš ga mamu bez veze. Ideš u moju trgu, ideš u dole mož. Ma Britu, evo ti, što li se ćeš? Koren. Neće možda ćeš Miki debelo. Koren ima da ima, Drži. Izvučemo te. Izvučemo te. Dokad će ga ti? Ne ga vuči, ne. Pomeri se. Beži bre, pomeri se.
Ajde, more, trpi. Ja sam sad vešte. Daj ti ga izvodim to. Ovako, bre. Daj ga dole. Hajde to ti još. Pušti Kirušu. Beži, beži. Izvuči Donu, izvuči Donu, izvuči Donu. Izvuči Donu. Možda ga dofatio. Izvuči Donu, tvoj ovaj poljaka će ga izvuče. Izvuči Donu. Vuči Donu, vuči sad, vuči. Vuči sve pored. I cigu. Ne, se daj sad za to više. Neka ga lovi. Daj ciga, daj izvuči ga svi, pusti mu sad cigu malo, neka ga izdrnda, celo. Malo ciga da ga izdrnda. Daj mi lopatu. Veš da ga Iskari ga, izvučem. iskari Veš da ga. ga izvučem. Beži da ga izvuče, beži. Izvuči mi ja to, nego kući malo. A do kada će ga Aj, pitaj da na tipner, jebati. Kude bre, ti ljubu norče, pa ja ga pičkam u materika. A, pičkalo ti jedan. Čekaj da vidiš. Kopi. Udri mu u glavu na njega, udri mu u glavu. Uđu mu prnku mu jebem. Ne sve si ga majke mu ga nabrali. Što me ne? Ne mogu da ti sad više. Pa ne mogu da bega. Miki, Kjera mi što ga dokači ga ti za ovoj. za rep, vrkaj mu rep, samo mu dofati dize nagore. Nema da vuču ga tjera. Ako viš neku nogu, daj vrču odmah za nogu. Hajde. Pušti ga do ove pojake, Miki, pomeri to je tvoje. Pitanja glasi na znak. Gotovo. Čekaj, Miki, zatrpuješ ga takoj. Ne zatrpuješ. Hej. Pička ti materina. Ček da vidiš. Izvadi ga gore. Ajde, izlazi ga. Sipi rakiju, evo ti rakiju, daj mu pozadi rakiju. Ko se zarazi. Daj mu rakiju pozadi. Hej. Drž ga, crni, drž ga. Cigu. Dofati me, to je poštarovo, makni. Daj mi mojega cigu. Daj ga mojega cigu. Daj ga cigu vam. Daj mi ga vam. Crni, dođi vam. Kude je onaj flaša? Drži vas spina. Makni donu, makni. Makni mu donu, izvuči mi. Makni donu. Znači,